dobre, pa mi smo do sad sami sve ostvarili, ja sam sam došao iz izdavačke kuće, sam nikad nisam dao za studio pare, sve sam kuće, sam miksuo i masterovo svoj rad. Znači, usao sam došao sam, ovde sam došao sam. Niko mi nikad nije pomogao, mater, radio sam u gumaru, sam radio po 10 sati da bi skupio pare za tu muzičku opremu. Sve sa svojih 10 prsta sam se cimo, nikad nisam nije odkupio pomoć. Kruške smo išli, brate. Brao sam kruške, bre, mater, za 20 evra nedelje. Volja, bro. Formula je volja, bro. Ako voliš nešto, formula je volja. Formula je volja.